Dobroveče. Gledajte emisiju Život priča. Dužnost svakog pripadnika policije ove zemlje jeste da štiti bezbednost svih građanki i svih građana. Dužnost svakog pripadnika policije ove zemlje jeste da postupa u skladu sa Ustavom i da se brine o svim ljudskim pravima. Dužnost svakog pripadnika policije ove zemlje jeste da zaštiti žrtve nasilja. U večerašnjoj emisiji Život priča vidjet ćete sve suprotno od ovog što sam rekla. Posle tri godine zabavljanja, Milica Kostić se 2012. godine udala za kolegu iz policijske stanice, Miloša Tadića. Oboje su radili u istoj policijskoj stanici, ona kao civilno lice, a njen suprug kao policajac. Sa već jednim brakom iza sebe, u maloj sredini odakle potiče, mislila je da je konačno našla sreću i porodičan mir. Sitne nesuglasice, razmirice i svađe ubrzo prerastaju u teško fizičko maltretiranje. A Milica ćuti i trpi jer misli da nema izbora. Iz dana u dan svađe i batine postojale su gotovo svakodnevne, ali se Milica plašila da ga prijavi. Takođe, sumnjala je da kolege iz policije neće ništa preduzeti protiv jednog od svojih. I bila je u pravu. On je nastavio da je zlostavlja fizički i psihički, a na njene molbe nadležnima u policiji da reaguju dobijala je odgovor da će razgovarati sa njim, da ga ne prijavljuje jer bi mogao da ostane bez posla, što nije dobro ni za nju. Ona je slušala starešine i trpela teške batine, zlostavljanja i konstantne pretnje da će je ubiti. Dok jednog dana to nije i pokušao. Gošća emisije je žena koju je njen bivši suprug, pripadnik MUP-a Republike Srbije, pokušao da ubije u sred policijske stanice u Bogatiću. Milica Tadić. Milice. Aplauz za došlice. Izvolite, sedite i hvala vam prvo i pre svega na hrabrosti koju ste skupili, jer znamo da je trebalo hrabrosti da ispričate ovo večeras, ćete sve ispričati, iz razloga što je u brutalno nasilje koje ste doživjeli upletena direktno i pripadnici MUP-a Republike Srbije, odnosno i policijske stanice u Bogatiću. Kada je krenulo to nasilje u braku? Pa, otprilike sve je počelo 2012. negde u 7. 8. mesecu trudnoće. U 7. 8. mesecu trudnoće? Da. Da. Kako je to izgledalo? Strašno. Sad kad vratim film, mnogo bolno i jako teško. Mm-hmm. Tada nisam bila ni svesna da je to možda psihičko zlostavljanje ili da je zlostavljanje u bilo kom smislu, jer imam ćerku iz prvog braka, Zlatu, ima 10 godina. Trpela sam nekako, bila sam trudna, pa živim sa njim, pa planiramo dalje budućnost. Sređujemo kuću, digla sam kredit za tu kuću, otplaćujem ga i dan danas. Pokušala sam na sve moguće načine da ga smirim nekako, ne znam, pričom, razgovorom, bežanjem. Čitom, on se nije smirivao, to se nastavljalo, Milice? Nastavljalo se i dalje. I neposredno posle porođaja vas takođe vas je zlostavljao i... Jeste. 15. dan nakon porođaja. U stvari, pred porođaj, taj dan kad sam krenula u porodilište, imali smo prepirku i raspravku gde su bili prisutni njegovi majka i brat. Oni su otišli kući posle te svađe i raspravke gde on mene pre toga verbalno i fizički napao. Gađao me ključevima, pogodio me u stomak, okrenuo se i izašao iz kuće, svi su otišli i izašli. Ja sam ostala u kući, otišla sam u WC, videla da je porođaj krenuo. Svesna sam da moram po dete u predškolsko. Ne želim njega da zovem, jer je sam isprovocirao sve to. Planiram Zlatu da pokupim iz vrtića i produžim u porodilište. Međutim, dobijem jake bolove, plašeći se šta ću sa njom, šta će dete da radi u bolnici, prinuđena sam da se vratim kući. Došla sam kući, nazvala njega i pitala da li bi bio ljubazan da dođeš kući. On kao, šta je sad, šta hoćeš? Pa, ako krenuo mi je porođaj, gde je on dotičao najnormalnije, kao da smo srećna porodica, gde je sve najnormalnije
jel te, odvezao mene u porodilište i izljubio me to, Bože, na vratima lifta. Ja sam otišla i rađen je hitan carski rez. Prvo što sam pitala kad su me probudili gde mi je dete, jer šok, nisam ga videla, carski rez je, za Boga, gde mi je dete, jel sve okej? Bojali ste se zbog batina koje ste dobili utro noći, jel? Jeste, upravo to, da je sve okej. E, kad smo 15. dan Miću trebali da odvedemo na kontrolu, zadržala sam se sa bebom, sa Mićom i sa Zlatom na dečijem dole odeljenju. I izašla i on je tu počeo da urla, za Boga, zašto sam se ja toliko zadržala, gde sam već, dođi drugi dan, dođi sutra, ostavi dete kući, vrati se, na šta to liči, ti vucaraš dete. Već je tu počelo malo oscilacija neka i neka odbojnost malo i prema Zlati. Do tad nije bilo, ne mogu da kažem da je bilo odbojnosti prema Zlati. Ali tad je već u autu počeo da se dere i da psuje i gađa me kišobranom. Iako je dete bilo pozadi sa mnom. Došli smo kući gde on nastavio da me vređa, da me gura. Čim sam spustila dete u krevetac, nisam ni stigla da ga spustim, njegova majka ga je uzela. On je nastavio sa gurkanjem, sa psovanjem, gde sam ja uzvratila, znači odgurnula sam ga. Nisam kamen, nisam stub, nisam drvo, mislim da stojim da me neko maltretira i da me gazi. Revoltiran time što sam ja njega, za Boga, odgurnula jer on je visina i jačina. Popila sam batine dobre. Njegova majka je spustila dete u krevetac, pokušala tu negde da nas razdvoji, da ga smiri, da... Posle pola sata kao da ništa nije bilo, najnormalnije se ponašao. Izašao iz kuće, naravno, i otišao da se nađe sa društvom, da nastavi da pije. Vi ste njemu u tom periodu trudnoće i kada je krenulo zlostavljanje u trudnoće, vi ste njemu govorili da ćete ga ostaviti, da nećete to da trpi. Ste se vi, jer tu postoji taj sindrom male sredine iz koje dolazite, ste se bojali da ste jedno već razvedeni. Pa imala sam od njega non stop to prebacivanje, ne možeš ti dva puta biti u pravu. Ako si se jednom razvela, kao drugi put, ko će tebi da veruje? Ipak si ti raspuštaljka. To se kod nas tako tamo u Mačvi kaže. Da, raspuštenica je ta divna etiketa koju imaju razvedene žene. Mada nikada nisam čuo da iko izgovori za muškarca da je raspuštenik. Nije, iskreno. To je samo za žene. Znači, imali ste taj balast male sredine, će vas sredina usuditi ako se ponovo razvedete? Upravo to, ako se ponovo razvedem i ako se vrati. Meni je majka bila sama tada kući. Tata nije bio tu, bio u inostranstvu, radio je. Nisam želela nju da opterećujem i da njoj stajem na muku. Možda da sam njoj rekla ili da sam nazvala tatu i rekla tatima da je on znao po glasu. Zna me. Dobro. Znao je po glasu da nije u redu sve. Nisam htela njih da uznemiravam, da remetim taj mir koji oni imaju. Jer mi smo porodica u kojoj se nije dizao ton. Tata nikad nije takao mamu. Ja sam želela i uvek sam govorila da bih u životu najsrećnija bila kada bih imala brak kao što imaju moji roditelji. To poštovanje, tu ljubav, podrška jedno drugom, potpora, vetar u leđa, ruka pri padu, sve. Znači, što jedna porodica treba da ima, to je moja porodica u kojoj sam ja odgajena i u kojoj sam ja živela i imala. Sve što jedna porodica može da zamisli da postoji, ako postoji idealno, moja porodica je bila idealna. Vi niste prijavljivali to nasilje u tom periodu, nadija će to prestati? Ili je tada već počeo strah? Tada je već počeo strah. Čega ste se plašili, Milice? Iskreno, plašila sam se najviše osude sredine. Plašila sam se odgajanja dva deteta sama, jer ipak je teško. Živimo u Srbiji, svi znamo kako se živi, kako se radi. Malo smo plaćeni, ja sam već digla kredit, pola plate mi je opterećeno. Ja sama sa dvoje dece, da se vratim u selo iz kog sam, već sam uperena prstom, za Boga, drugi put sam se udala, strašno. I plašeći se da ne budete na teretu svojima, da ne opterećujete roditelje. Nastavila sam da trpim i da preživljavam sve to. Onda negde pred prvogodišnjicu braka,
kada je Miličini Milošev sin imao oko 7 meseci. Milica je dobila batine za koje kaže da će ih pamtiti do kraja života. Kada je njihov sin imao 7 meseci, Milica dobija batine koje će pamtiti do kraja života. Miloš je tada toliko tukao da nije bila sposobna da se digne sa poda. Seo je na nju dok je držala bebu u rukama i davio je, a njena ćerka ga je vukla za ruku i molila da pusti mamu. Milica je vikala i zapomagala, dozivala komšije koje je nisu čule ili nisu želele da čuju. Udarao je pesnicama po potiljku i bubrezima i govorio joj: "Ne brini, nećeš imati masnice, jer policajac zna gde treba da udara, a da ne poplavi." Ono si Milice tu koji rekao je: "Ne brini, policajac zna gde treba da udara, da ne poplavi i da se to neće videti." Da, mi u Kamenici smo obučeni da znamo kako se tuče, da ne ostane masnica. Kako se završila to veče? Kako se završila ta noć? Završila se divno. Izašla sam sa svojom ćerkom i sa svojim sinom i vratila se u Bogatić. U stvari u Sovljak kod majke. Zvala sam mamu da dođe po nas. Jer moje dete je već, Zlata koja je tada imala 7 godina, preživjela. Ja mislim da će pamtiti to. Da će ostati urezano dok je živa. Kada je pokušala da je krene iz kuće da zove pomoć, da je on istrčao i uvukao nju u kuću dok me davio i da je mi ona pomogla posle da ustanem, dodala mi čašu vode da dođem sebi. Odvela me u dnevnu sobu, držala brata dok je plakao, smirila ga. Dao mi je rok do 5 sati da se pokupim i da izađem, inače će ubiti mene i decu. Ja sam nazvala majku koja je sticam okolnosti bila kod bake u Majuru. Rekla je da imam problem. Ona je rekla: "Dobro, čekam te ja." Nisam ispričala sve do detalja. Spakovala sam se i otišla po majku. Došle smo kući u Sovljak. Nikome ništa nismo pričale zbog te sredine. Zbog sredine opet. Ponovo. Našla sam stan, to jest mama mi je našla stan u Bogatiću. U momentu dok sam bila još u Šapcu, kada me on pretukao, nazvala sam dežurnu službu, pošto mi je pokupio telefon i jedan jedini telefon koji sam dohvatila na stolu, nazvala sam dežurnu službu u Bogatiću. Javio se kolega iz dežurne službe koji mi je rekao... Šta ste vi rekli tom kolege? Aco, hoću da prijavim Miloša, tuče me, bije me, evo sad stoji ispred mene i preti mi. On je rekao: "Mico, nema niko od šefova trenutno tu, a za 10 sat reku u Šapcu sam, pa moraš zvati policijsku upravu Šabac, ona je nadležna za teritoriju po mestu prebivališta." Ja sam rekla: "U redu, ko je starešina, ko je dežurni?" Savić Mileta. Rekao: "Jel tu negde gde je da ga zovem?" Kao: "Tu je u Bogatiću, ali je trenutno na terenu." Ja sam automatski, on je stajao ispred mene, ja sam stavila dete ispred sebe bukvalno da se zaštitim, da su deca sa mnom, da se zaštitim. On je stajao, krenuo prema meni i rekao: "Nećeš." Ja sam automatski pozvala Miletu, koji se javio na telefon i rekao je: "Mico, šta je bilo?" Rekao: "Pa, šefe, takav i takav problem ima. Mislim, Miloš me zlostavlja, tukao me. Hoću da ga prijavim." On kaže meni preko telefona: "Ajde polako, smiri se. Gde je on?" Rekao: "Evo, tu je, preti mi." Gde on dalje dobacuje: "Šefe, ako ne izađe do 5 sati iz kuće, ubiću nju i decu." Znači, vi prijavljujete nasilje policiji koji je vaš kolega sa druge strane i kolega vašeg bivšeg muža koji vas tuče. Policija i vaš kolega čuje da on kaže da će vas ubiti. Da, starešina. Starešina čuje da... Pomoćnik komandira. Tada je bio pomoćnik komandira, sada je u penziji. Kako se zove taj pomoćnik komandira? Savić Mileta. Savić Mileta, pomoćnik komandira tada. Da. Čuje da on kaže da će vas ubiti. Da. I da li dolazi policija u vašu kuću na teren? Ne. Nisu došli? Ne. Rekao mi je: "Daj mi Miloša na telefon, ja ću da ga smirim." Što sam ja radila, dala Milošu telefon. On je razgovarao sa Milošem i rekao Milošu da se smiri, da izađe iz kuće.
dok se ja spakujem i odem sa decom. A da će on posle smene, posle 11 sati, pošto radi drugu smenu od 15 do 23, doći da razgovara sa njim. I to je bila intervencija policije? Da. Ne izađemo na teren u momentu kada uživo čujemo da neko nekom preti će ga ubiti i kažemo našem kolegi smiri se ti, a ona nek ide napolje iz kuće. Da. Vi niste podali, kažete? Tad sam se pokupila i došla do Bogatića. Stali smo ispred policijske stanice. Moja majka izašla iz auta. Krenula sam u dežurnu službu, pošto kao putem telefona sam nazvala, za Boga nije prijava. Pomoćnik komandira Savić Mileta izašao ispred stanice i rekao mi, ako ga prijaviš, on će izgubiti posao. Znači, vama taj kolega, policajac, on sugeriše da ne prijavite, da ne podignete krivičnu prijavu protiv nasilnika. Da ga ne prijavim jer će on izgubiti posao, a moje dete će izgubiti parče hleba. Gde sam ja u momentu, Bože, šta da radim? Ako, šta sad, šta ću sad? Mislim, gde sam? Vam dolazio nekad u policijsku stanicu Bogatić u alkoholisanom stanju? Kako je on prolazio te testove u policiji? On nije ni otišao na taj test. Ali nema uniforme koja je iznad zakona. Suštinski su vas kolege odgovorile od toga da podignete krivičnu prijavu. Da, prvi put tad. Prvi put, 28. 29. septembar 2013. godine. Mića je imao 7 meseci. Znači, kada je građanka ove zemlje ode u policijsku, ovog puta, policijsku stanicu Bogatić, onda policija kaže, nemojte podneti krivičnu prijavu za nasilje, to je naš kolega, izgubit će posao, a i onda vaša deca neće imati šta da jede. Vi ste poslušali, to su i vaše starešine na neki način, ili tako? Vi ste poslušali starešine. Da, to je moj pretpostavljanje. To je vaš pretpostavljanje rekao? Jeste. Njegov i moj. Da. Vi ste onda počeli da živite sami, živjeli ste sami 1-2-3 meseca sa decom. Međutim, on se ponovo nekako tu... Jeste, vratio. On kad se ponovo pojavio, šta je on obećavao da će se popravi, da će biti... Naravno, da neće piti, da će biti divan i muž i otac i sve živo, sva, Bože dragi, obećanja. Da. Da će sve biti kao u bajci. I vi počinjete ponovo praktično da živite zajedno? Da, počinjemo da živimo zajedno. Međutim, preselili smo se, znači, u stan drugi, gde on kreće da bude samo još gori. Gde ja počinjem da sumnjam da on uz alkohol koristi još nešto. Šta? Ne znam. Vidim po njemu, on je na bolovanju. Sve kolege idu na ciljani lekarski pregled u Loznicu. Redovna kontrola. Psihološke procene, testovi, test na alkohol, na drogu, na... Kako je on prolazio te testove u policiji? On nije ni otišao na taj test. A kako može da se ne ode u policiji na taj test? Pa on je bio na bolovanju i rekao je starešini da će on sam da ode u dormitorsku da se javi i da će odraditi taj test. Pa to može tako u policiji? Pa verujte mi, koliko ja znam, ne može. Koliko je meni poznato. Zakonski ne. On dolazio nekad u policijsku stanicu Bogatić u alkoholisanom stanju? Verujte mi... da je više dolazi u alkoholisanom nego trezan. Da li je on policajac koji nosi oružje? Da. I on je bio u alkoholisanom stanju pred svim kolegama, uniformisanim licima koji su dužni da postupaju po zakonu. Da, ja sam i nosio oružje takav. X puta pomenula i rekla da bi prvo alkometar, to je dreger, trebali da stavimo na ulazu u policijsku stanicu. Kolege prvo koje dolaze na posao da se alkotestiraju pa onda da uđu, a onda stranke naravno koje dolaze isto. Ali dobro, stranke su stranke, imaju pravo da dođu ovakve i onakve i svakakve. Inače, kolege u policiji su znali da on dolazi u alkoholisanom stanju i on je nosio oružje alkoholisan i svi su znali. Cijela stanica, 68 nas je, plus starešine, čini mi se. I niko Milice ništa nije preduzimao? Ne. I niko ništa nije... Nije imao ni opomenu, raportnu knjigu, niti ga je neko alkotestirao, niti imao upozorenje usmeno, koliko ja znam. Da li su oni njega uvukli pa mu na uho rekli, ej, Tadija, svi ga znaju kao Tadija. E, Tadija smanji alkohol, smanji doživljaj, ja to ne znam. Ali znam da sam im govorila da imam problem sa njim kod kuće. Išla sam kod načelnika, Ujedina Vasića, kom sam rekla da sumnjam da koristi nešto. Znam da pije. Rekla sam mu da sumnjam da koristi još nešto uz to. On je rekao, razgovarat ću sa njim. I oni su vama stalno govorili u policiji, mi ćemo razgovarati sa njim.
Ja sam osjećala, znate kako, radite u stanici policije 11 godina. On radi 10. Smatrala sam se zaštićenom jer poveravam se starešini, načelniku, komandiru, kolegi. Upućeni su u to, znaju sve to. Svesna sam ja uniforma, uniformu štiti, bukvalno. Ali nema uniforme koja je iznad zakona? Nema. Ili ja živim u nekim uverenjima koje možda nisu tačne? Nema uniforme koja je iznad zakona, ali kod nas je verovatno, da kažem, divlji zapad, pa možda neki drugi uzimaju lance u svoje ruke, pa smatraju da su iznad zakona. Kad sam ga videla ponovo sa oružjem, bila sam svesna da će kad tad ponovo doći dan. Niko ne želi da čuje vapaje, molim te, hvala. Te reči se kod nas u Srbiji ne čuju. Zato sam ovde. Znači, on iz policijske stanice u naoružanom, okolisanom stanju ode na neku intervenciju? Upravo tako. Ja se iskreno nadam da nadležni iz MUP-a Republike Srbije gledaju ovu emisiju i da će koliko sutra porazgovarati sa načelnikom i svim čelnim ljudima policijske stanice Bogatić. Jer su svi znali šta je trpela Milica, ali kao što je Milica kaže, uniforma štiti uniformu. Noć 14. novembra 2014. godine je još jedna od noći koju će Milica zbog nečinjenja policije pamtiti do kraja života. U novembru 2014. godine, posle jedne proslave sa kolegama, došli su kući i Miloš je odgurnuo u dečiju sobu. Šutirao je i tukao pesnicama u glavu. Zatim je uzeo pištolj, repetirao ga i naredio je da sedne na stolicu ispred njega. Dok joj je držao pištolje na slepočnici, urlao je i nazivao je pogrdnim imenima. U jednom momentu bacio je pištolj i naredio joj da ga uzme. Kada je povukla pištolj iza svojih leđa, on joj je rekao: glupačo jedna, pa sada su tvoji otisci na njemu, reći ću kako si ti pokušala mene da ubiješ, a da sam ja tebe ubio u samoodbrani. Ponovo je uzeo pištolj i odbrojavao. 10, 9, 8, a ona se pitala da li će je deca zapamtiti, da li su osjetili njenu ljubav i da li će je boleti kada opali. Je li to, Milice, bio prvi put da je potegao pištolj na vas? Jeste. Ja se izvinjam. Ništa. To je bio prvi put. Je li to noć kada ste počeli iskonski da se plašite za svoj život? Da. Zaista sam se pitala da li sam dovoljno voljela moju Zlatu, da li sam je pružila, da li će me zapamtiti u životu. I ako već dolazi do toga da neću preživeti, da bar metak prođe kako treba, da ne ostanem invalid, da me ne pamte u kolicima ili ne znam nija kako, da me majka ne hrani na slamčicu ili... Ali sam izdržala. Kako si završila ta noć? Komšinica je iznad nas, jedna kozmetičarka Danijela Dragićević, čula sve. Čuli su svi stanari, ali straha, niko nije smio da priđe vratima jer su čuli i odbrojavanje. Pa mogao je neko anonimno da pozove policiju? Mi smo od stana do stanice policije udaljeni 5 minuta. Da je bilo ko hteo da čuje moje vapaje, da je bilo ko hteo da reaguje, to jeste najveći problem. Zato sam ovde. Da podignem svest ljudima. Ne možete da prođete pored nekoga da vidite da neko nekog maltretira na ulici. Ja ne mogu.
verujte mi, ja sam proživala to, možda zbog toga ne mogu. Ali sam i sama po sebi takva. Da nisam proživala to, ne mogu da gledam da neko nekoga, slabijeg od sebe, nebitno da li je to muško, žensko, nije bitno ko na kome vrši nasilje, bilo koje prirode, psihičko, fizičko, nije, uopšte nije bitno. Ne mogu da prođem, a da ne odreagujem. O vašem slučaju su svi znali i znala je, policija je znala. Svi su znali, komšije su čule, mogao je neko istrčati iz zgrade, otići, reći u policiji, znate šta, dešava se to i to u stanu kod Milice i Miloša. Jer svi znaju, mi smo malo mesto, svi se znamo. Mi smo baš mala sredina koja svako svakog zna. Vi ste uspeli te noći da taj pištolj, njegov službeni, sakrijete u zamrzivač? Da, kad je on zaspao. Naredio me da raspremim krevet i da legnem sa njim u krevet. Kao da se ništa nije desilo. Što sam naravno i uradila. Kad je on zaspao, pošto mi je oduzeo sve telefone, isključio fiksni telefon, zaključao vrata. Jedina opcija mi je bila, pošto smo na prvom spratu, da skočim sa balkona ili skočim kroz prozor. Otvorila sam vrata i gledam balkonska, da li da skačem ili ne, šta da radim. Ako skočim, polomiću se, ko će u 3 sata, nema nigde nikoga. To je bilo 14. novembra 2014. Vrači su bili, 14. na 15. Da pozovem mamu i tatu, dakle da ih zovem, da odem u stanicu, kome da se žalim. Izgubili ste već tada poverenje u policijsku stanicu Bogatić? Tada već gotovo bilo sa mnom i sa mojim poverenjem što se tiče stanice. Do nekle. Prvo što mi je palo na pamet, pošto je on uzeo taj pištolj i stavio, kako su ostali moji otici na pištolju, on je taj pištolj stavio u krpu. Ja sam zamotala samo u toj krpi kako je stajalo. Prvo što mi je palo na pamet, gde neće tražiti pištolj, je zamrzivač. Mislim, može ga tražiti u bilo kom delu, u kupatilu, u dnevnoj sobi, u ormaru dečijem, u dečijoj sobi gde ga je držao. On je držao pištolj u dečijoj sobi, u ormaru. Na policiji koju oni navodno ne mogu da dohvate. Stavila sam ga u zamrzivač u komoru. Kako ste proveli tu noć? Budna. Razmišljajući šta sutra. Da li nastaviti agoniju, otići u stanicu prijaviti, da li će me pustiti da izađem, da li me bilo ko čuo. Razmišljam, Bože, kako me niko nije čuo. Da ja sebe ogledalo nisam videla. On mi je samo pokušao onako rukom da mi vrati tako obraz. Osjetila sam da mi je onako malo te otežano pričam. I on kao, šta se praviš luda, kao šta ti je? Ja kažem njemu, ruku, ne razumem te zašto. Kao, pa vrati usnu, kao, normalno. I ja sam pipnula i osjetila samo da mi je usna skroz otišla u stranu. Od stresa? Od stresa i sad imam problem isti. Čim je veća doza stresa, kad se sretnem ponovo sa njim, isto mi se to desi. Stavio je kafu, skuvao kafu, pita mene hoću ja, ako ne želim, hvala. Bila sam u šoku. Ujutro je došla vaša majka i tada je vaša majka zvanično prijavila to policiji. Moji roditelji su došli na poziv Danijele Dragićević, te komšinice koja je iznad, koja je uvela našu komšinicu u zgradu i pokazala je tragove krvi u stepenice do našeg stana. Ta komšinica je naša kona, tako je zovemo. Nije znala kako da obavesti moje roditelje, šta da im kaže. Ne znaju da li sam živa ili nisam. Pozvala moje roditelje koji su došli u stan i zatekli mene u... Zvonili su. Roditelj sam, pa mi svašta sad prolazi kroz glavu. Mogu da zamislim kako sam ja njima tad izgledala. Bože, šta su sve ugljene preživali, pretrpeli. Kako sam izgledala na njihovim očima. Ali sam rekla mami, preživela sam. Ona me pogledala, nije bilo jasno jer je krvi bilo po plafonu, po zavesama, po tepihu, svuda okolo.
U dečjoj sobi, po zavesi, po tepihu, po posteljini. Verujte mi da sam pribala taj stan jedno 4-5 dana. Da bih skinula, mislim da i dalje nije okrečen, da te kapljice krvi i dalje stoje na plafonu. Mogu tačno da ih zamislim i da ih se setim. Svake. I u toj noći sa takvim tragovima nasilja da niko nije pozvao policiju i da je moguće da možda niko nije čuo ili nije hteo da čuje. Niko nije želeo da čuje. Niko nije želeo da čuje. To je problem kod nas u globalu, što niko ne želi da čuje vapaje, pomoć, molim te, hvala. Te reči se kod nas u Srbiji ne čuju. O toj noći i posljedicama te noći je za emisiju Život priča svedočila i Milićina majka. Kad smo došli pre zgradu, to je strašno. Kako se penjete stepenicama, krv. Krv u svaku stepenicu. Da zvonimo, ne, pođem i na jednom režimu pozvonimo na vrata. Malo smo pričekali, Milica izlazi, otvara vrata, zavijena do crne zemlje. Ne može da se ispravi, polumrtva. Milice, šta je to? A kad smo otvorili, na sve strane krv. Poprskano na sve, a ovako kako se otvore vrata, ovako je kuhinja. Ovamo je svugde krv, po podu krv, po zavesama u dečjoj sobi krv. Kad se pogledalo ovako u plafonu, u kuhinji krv po plafonu. A on sedi, ona viče meni, nije ništa, nije ništa. I polako se spusta tako, pogrbljena na stolicu. Nije ništa, a on sedi i ovako drži cigaretu, prekrstio noga. Kaže, nije ništa, Mirka, nije ništa, to je moja krv. I ona kaže, kad sam vam noćas preživjela, živeću vam 100 godina. Ustaje i dolazi do zamrzivača. Vadi pištolj iz zamrzivača i kaže, noćas je odbrojavo. I tako revoltirana onda u momentu, ja okrenem sup i kažem, dolazite pod hitno u Milicini, Milošev stan, ovde Milicina majka. Posle par minuta, nije prošlo ni 5 minuta, blizu je, pojavljuje se Kostić, šef neki. I onako ulazi i je unezveren, gleda onako po stanu i vidi on krv i sve, učuduje i on. I kaže, šta je ovo? Ovo je, on kaže njemu, napravio sam veliko sranje na čas. Milica je iznela pištolj i stavila na sto, na radni sto od kuhinje. On kaže, e, ovo je meni poznato, moja sestra, ovako je rekao. Ovakve stvari se dešavaju moje sestre stalno, ali ona ima dugačak jezik, nju muž stalno bije. Komandir policijske stanice koji je izašao tu na lice mesta, kaže, ove stvari su mi poznate, to se dešava moje sestri stalno, ali ona ima dugačak jezik. Da. To kaže lice u uniformi. Da. U celom tom ambijentu gde je krvi po vašoj priči, po priči vaše majke, da, bilo na sve strane. Da. To je njegov klasić. Oni se tako zovu, njih dvojica su zajedno išli u Kamenicu u školu. I to njima normalno? Pa očigledno. Ne znam kako njegova žena živi. Možda istim životom, možda je to njima normalno. Meni nije. Da, kako se zove taj čovjek koji je to rekao? Molim vas mi kaži. Milorad Kostić. Milorad Kostić. On je danas aktivan policajac. Da, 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 da. Da. Koji je zadužen da štiti bezbednost svih građana i građanki ove zemlje, da postupa po ustavu i po zakonu u skladu sa svojim ovlašćenjima. Ne znam samo u kom zakonu piše da žena ima dugačak jezik. To verovatno policajac Kostić zna. Vi ste tada dali Milici izjavu policiji, zvaničnu izjavu, i dobijete informaciju koja vas je šokirala. Da. A to je da je vaš muž u stvari bio suspendovan zbog istrage. Bio pod istragom. Da bio pod istragom. Da. Zbog trgovine narkoticima i konzumiranja narkotika. Posjedovanje i djelovanje narkoticima. Tata i ja smo otišli u policijsku stanicu da ja dam izjavu. Posle lekarskog pregleda u Bogatiću i u Šapcu. Vratili smo se u Bogatić, gde sam ja dala izjavu.
I on onako šeta i kaže, pa jeste nama kao čudno bilo u zadnjih nekoliko meseci njegovo ponašanje. Pa rekao, ja sam govorila, prijavljivala, Kole, znamo se, družimo se privatno. Mislim, družili smo se privatno. Prijavljivala sam, znao si. Pa znam, ali mi smo, eto, kao početkom godine, ali ništa nije dokazano. Rekao, šta? Pa eto, za to smo znali samo Novica Ostojić, koji je sada inspektor, načelnik Vojadin Vasić i ja, da je on pod istragom zbog posjedovanja i dilovanja narkoticima. Ja sam bila u šoku. Ako, kako meni, ja sam njegova žena, kao, zašto niste došli kući kod mene da me pitate da se ponaša čudno? Mislim, ja sam vas zvala, Miletu sam zvala, rekla sam da je nasilan, da je počeo da pije, da, znači da imamo problem. Nisu mu oduzimali oružje tada, aha, nego je prekinuta istraga jer nisu oni mogli da dokažu tu ništa. I pošto ste vi tada prijavili zvanično nasilje vaša majka, da, onda je u stvari podneta i krivična prijava protiv njega. To je osnovno javno tužilaštvo u Šapcu, jeste, tako? Jeste. I to osnovno tužilaštvo je naložilo da se uradi medicinsko-psihijatrijsko veštačenje Miloša Tadića. Posle nekoliko meseci ispitivanja, poslušajte šta piše u zaključku izveštaja specijaliste psihijatrije. Milica i njeni roditelji u neformalnom razgovoru saznaju od pomoćnika komandira Milorada Kostića da je Miloš početkom godine već bio suspendovan i da se vodila istraga protiv njega za posjedovanje i dilovanje narkoticima, kao i da su to znali njegovi nadređeni. U medicinsko-psihijatrijskom veštačenju Miloša navodi se da je moguće da upotreba alkohola predstavlja okidač za gubitak kontrole i da ga to svrstava u rizičnu grupu. Psihijatar je donao zaključak da je Miloš te večeri bio u stadijumu pravog pijanstva, ali da nema znake zavisnosti od alkohola. Lekarska komisija u avgustu 2015. godine procenjuje da nema znake psihopatologije koja ga čini nesposobnim za obavljanje dužnosti policajca. Psihijatar navodi da ne postoji ozbiljna opasnost da ponovi isto krivično delo i da nema potrebe za izricanje mere bezbednosti obaveznog lečenja alkoholičara. Znači, ovo stručno mišljenje da ne postoji ozbiljna opasnost da ponovi isto krivično delo i takođe da je procenjeno da kod vašeg bivšeg supruga nema znaka psihopatologije koja ga čini nesposobnim za obavljanje dužnosti policajca. Ovo mišljenje je doneto 2 meseca pre nego što je policajac Miloš Tadić pokušao da ubije Milicu. Znači, vi pokušate jedi kod psihologa i to je taj policijski psiholog koji radi u policiji, jel' tako? Vi ste zvali policiju kada vas je napao onda, pa je onda policija došla na lice mesta kada je videla svu tu krv u vašem stanu. Pa samo je vaša... komandir. Komandir. Da, da, da. Malo li je? Došao je komandir policijske stanice. Video je sve to. Vaša majka je prijavila policiji. Vi ste rekli svim kolegama. Prijavljivali ste komandiru. Podneli ste zvaničnu prijavu. Da li je u jednom momentu iko u toj policijskoj stanici Bogatić odlučio da njemu oduzme oružje? Ne. On je... Tada sam ja čula suspendovan. Međutim, ja ga srećem na hodniku, treći dan, sreda, vidimo pasač na njemu. Da li vidim dobro ili ne vidim? Vidim. Vidim futrola za pištolj, pištolj tu. Pitam se koga ovde pravi ludim, šta se dešava. Odem kod načelnika i pitam da li je istina. Sedeo gore u mamu kuhinju, pio kafu. Rekao, je li istina da je Miloš počeo da radi? Prosto ne verujem ni svojim očima više. Kao da, zašto? Pa rekao, je li istina mu vraćeno oružje? Rekao, jeste. Ja sam ja rekla, ju naopako. I on meni kao, ju naopako, jesmo mi na pijaci, pa sam ja tebi rekao cena jaja, ne znam, ovolika, pa ti meni ju naopako. Rekao, jel vi to upoređujete cenu jaja sa mojim životom ili ja pogrešno razumem. Kad sam ga videla ponovo sa oružjem, bila sam svesna da će kad tad ponovo doći dan, da će on upotrebiti taj pištolj.
Znali ste, Milica, onda će pucati u vas? Znala sam. Živela sam sa tim strahom svaki dan. Mama i tata su me molili da se vratim kući u Sovljak. Iz tog razloga nisam otišla. Da bih zaštitila ponovo njih, svoju porodicu, da tako kažem. Jeste se plašili da odete kod majke i oca, će ono će tamo da... Da. Puca u sve vaše. Da će doći, pucaće u mene na dvorištu, tata je lovac. Ima pušku. Izaći će, pucaće on u njega. Šta ako se desi moja deca tu, moja zlata, moja majka? Šta ako se desi moj brat koji je vojno lice? On ne nosi oružje, ali je vojno lice. Šta će mog brata deca? Gde će moja deca? Ko će da pazi na moju decu? Ako se nešto desi mom ocu, mojoj majici, mom bratu. I živjeli ste sa saznanjem iz dana u dan, iz noći u noć. On će u mene pucati. Da. Ja sam rekla otvoreno u stanici policije da ja prirodnom smrću neću umreti. Šta su vam rekli policajci? Ma daj, nemoj lupati, nema šanse teoretske. Nema šanse teoretske, on tebe voli. Posle onog uviđaja na kome je bio komandir, to je bilo on tebe voli? Da. Kada je ceo stan bio pun krvi? Da. Nalaz da je on psihički stabilan i sposoban da radi kao policajac, uprko svedočenju da je taj isti policajac vama upirao pištolj i odbrojavao da će vas ubiti. Dobili smo informaciju da će on po izlasku dovršiti započeto. Strah više nema. Milica inače prijavila Miloša tog novembra 2014. godine. Znači, godinu dana po prijavi Milicinoj sud u Šapcu, osnovno javno tužilaštvo, stvari ne radi ništa. I godinu dana posle prijave stiže naredba da se odlaže krivično gonjenje osumnjičenog Tadić Miloša zbog nasilja u porodici. I onda je tu sud rekao dobro, evo, posle godinu dana, dobro, sad odlažemo to, nećemo da ga gonimo. Nećemo ga goniti, nego ćemo ga poslati. Nego ćemo, šta ćemo sad? Pozivaju se na oportunitet. Dobro. Na psihosocijalni tretman lečenja od alkoholizma. Gde on podvrgnut tom psihosocijalnom tretmanu da se javlja 6 meseci psihologu i psihijatru. Kakvi su nalazi bili, ne znam. Znam da je išao na ciljani lekarski pregled u Durmitorsku, u Beograd, negde možda čak krajem oktobra, početkom novembra, jer znam da je došao i meni mahao papirom, imam dokaz da sam normalan. I sve vreme nosi oružje dalje? Da, i dalje nosi oružje. Da je on bio na pregledu, da je ustanovljeno da je on psihički sposoban da radi kao policajac, da je on psihološki stabilan, da je on psihički stabilan, da radi kao uniformisano lice sa oružjem. I dalje. Nalaz da je on psihički stabilan i sposoban da radi kao policajac, uprko svedočenju, da je taj isti policajac vama upirao pištolj i odbrojavao da će vas ubiti, koji vas je krvnički tukao, i onda dobije nalaz da je stabilan da radi kao policajac. Da. Onda vas jedno večer zove kolega iz policijske stanice, da, koji vas upozorava da je Miloš pijan iz stanice krenuo kući. U leto 2015. godine. Znači, policajac iz policijske stanice Bogatić vas poziva i kaže vam da je vaš suprug pijan iz policijske stanice krenuo kući uz rečenicu idem da dovršim započeto. Da, ovako. Zove me kolega Jeftić Nenad i doslovce kaže ja u kadi još uvek. Mico, gde si? Rekao, jevto, kupam se. Kaže, pa je Miloš tu? Rekao, Miloš je bio danas popodne i odvezao dete za Šabac. Kaže, ajde, brzo se spremi, sad me zvao njegov brat Cane i rekao da je Miloš uzeo pištolj iz kuće i krenuo da završi započeto. Rekao, ne razumem te, kao, ajde, samo spremi se brzo, sad ću doći po tebe. Rekao, znam, ali gde ću? Kao, pa ne znam, ajde da te vodim u stanicu. Rekao, ajde. Ja sam samo peškir oko glave, prvo šta sam imala na sebe obukla. Otišli smo u policijsku stanicu. Dežurni komandir se ništa nije pitao. Ponovo dolazi, nikoga ništa nije pitao. Dolazi pomoćnik taj Kostić u civilu,
kog je Jeftić zvao i rekao da je Miloš krenuo, ili već Miloše brat, ne znam ko. Pita mene šta se dešava, gde je Miloš, ja kažem ne znam. Jevta me dovezao, kaže da je krenuo iz Šapca da završi započeto. Da bi Miloš mene zvao u tim momentima, ja sam uključila speakerfon, počeo da priča nepovezano. Kao evo ti Cano, hoćeš da pitaš Cana, rekao Miloše, Cane je zvao Jevtu i rekao Jevti da si ti krenuo iz Šapca sa pištoljem, da završiš započeto, to jest da me ubiješ. Ja sam u policijskoj stanici Bogatić i sve kolege te slušaju. Jedan kolega je prokomentarisao Marko Jokić, kaže ja ne mogu da verujem šta se dešava, da niko ne reaguje. Pa ko niko? Pa oni treba da reaguju. Pa ko je taj neko ko treba da reaguje? Ne može on da reaguje bez ovlašćenja, bez naređenja starešine. A je starešina sluša to? Starešina sluša sve to. I ne reaguje? Ne reaguje, ništa ne preduzima. Uzima telefon i priča sa njim, smiruje ga. Opet? Da. I kaže njemu, dobro, zvaću ja sad, ili se smiri, ili ću zvati načelnika. Posle toga, ja sam nazvala načelnika, zvao ga i pomoćnik komandira, Kostić, šta su njih dvojica razgovarali, šta su se dogovorili, zaista ne znam. Ja sam nazvala načelnika, koji je rekao da će on sutra porazgovarati sa Milošem, da se Miloš smirio i da je otišao kući. Nakon 5 minuta meni zvoni telefon, da me Miloš zove da izađem ispred policijske stanice. Dovezao ga je neki dečko, ne znam ko. On izlazi sa rukama na leđima. Kolega taj Marko Jokić kaže meni nemoj ići. Ja kažem, idem. Ako je rečeno, rečeno je. Ako je suđeno, suđeno je. Sama sam. Nek završi jednom, ja ovu agoniju više ne mogu da podnesem. Je li vam postajalo svejedno da li će vas ubiti? Već je postajalo. Bila su mi deca bitna da njih zbrinem, da su oni na sigurnom. On je izašao sa rukama na leđima, gde sam ja u momentu pomislila, rekao, gotovo je. Stala ispred njega. I razmišljala da li će sad. Da bi on sklonio ruke i rekao nemam pištolj, šta ti što streseš. Mrtav hladan. I tad mi je rekao ako se ne vratim njemu, ubiće mene i sebe. Pred policajcima? Niko to nije čuo. Niko nije prišao, niko nije došao za mnom da čuje, da vidi, da popriča sa njim ili da odreaguje na bilo koji način. Šta su sedeli na klupici sa strane? Da. Uniformisana lica? Da. Pripadnici MUP-a Republike Srbije? Da. Jer mi smo, za Boga, jedno i drugo smo kolege, radimo i on i ja tu, pa neprijatno im je da se oni upliću u naše bračne, porodične probleme. Jesu ti policajci svesni da ne postupaju po zakonu? Da nisu porodični problemi nasilja u porodici, nego da je to krivično delo? Mislim, ne mogu da veram da bi ovo izgovaram uopšte, ali jesu oni svesni da je to činjenje krivičnog dela? I sa njihove strane, ali ne čine ono što im je činiti po zakonu? To su njegovi prijatelji, kraljevi, klase, drugovi, kako se oni međusobno već zovu. Ja sam samo jedna raspuštaljka koja je ponovo za Boga, koja je zavela njihovog prijatelja i druga. I dovela ga do stanja, ludila da on toliko voli da želi nekog da ubije. I tako ćemo da živimo u državi u kojoj svako zahvati kako mu odgovara, ne poštuje zakon kad mu odgovara ili poštuje na način kad mu odgovara. 28. decembra 2015. godine Milica i Miloš su se razveli sporazumno. Milica je pristala na sporazumni razvod braka jer se plašila da je Miloš ne ubije. 10 dana nakon zvaničnog razvoda policajac policijske stanice Bogatić, Miloš Tadić, pokušao da ubije Milicu u sred policijske stanice u Bogatiću.
Miloš je 6. i 7. januara ove godine na posao dolazio u vidno alkoholisanom stanju i pod dejstvom sedativa. To su primetile i kolege u policijskoj stanici, ali nisu reagovali po zakonu. Tog 8. januara Miloš je došao na posao, ušao u zgradu, naišao na kolegu Darka Terzića, koji ga je pitao: "Nisi valjda opet napravio neko sranje?" Na što je Miloš odgovorio: "Nisam, sad ću." Otvorio je vrata kancelarije, ušao unutra, krenuo ka Milici, podigao jaknu, izvadio pištolj i repetirao ga. Tada je čula prvi pucanj. I tada se obistinala vaša najgora noćna mora. Da. On je uletao u policijsku stanicu i pokušao da vas ubije. Milica, se sećate svega? Strašno. Sećam se svakog pucnja. I dan danas odzvanja u glavi. Sećam se mog Taje, kako se bori sa njim. Kolege sa kojim radim, zovem ga Taja, pošto je negde zamenio ulogu oca dok moj tata nije bio tu. Preživljavao sve to sa mnom. Dražić Vladan, koji me spasao taj dan. Koji je mojoj deci ostavio mene. Ostavio stub, ostavio majku. Ostavio me da se borim sa svim ovim, da istrajem, da dođem ovde da kažem šta imam, da apelujem na druge žene, da ne trpe. Strašno. 11 meseci od tada odzvanja i dan danas u glavi. On je ranio tada vas i još dvoje svojih kolega. Ranio mene, predelu ramena, što ja tad nisam osetila. Možda nekome zvuči čudno. Ušao je u kancelariju, javio se tom kolegi Zdravo Gile, Zdravo Micu, izvadio pištolj, pucao kao da sam, ne znam, taj njegov pogled i tu mržnju, takav, to ne može iz glave da se izbriše. Taj pogled i sve to što se desilo ne može da se izbriše. Nikada. Ali nikada. Rane će proći, zaceliti se. Zarasla je ruka, hvala Bogu. Sve prolazi, pijem terapiju, sve će proći, ali psiha je čovekov najveći prijatelj i neprijatelj. Ko je njega odveo tada iz stanice? Što se tu desilo? On je opalio prvi metak u mene, pogodio me u rame. Ja sam skočila između stola i ormara. Podigla sam ruke u momentu kada je on potegao pištolj. Skočila između stola i ormara da bi osjetila ponovo pucanj i zvuk, bukvalno taj zvuk, pored glave, gde mi je metak drugi prošao. Nisam krenula da bežim, nisam znala gde da bežim, znala sam ako ustanem i krenem dalje da će mi pucati u leđa, kičmu, verovatno ne znam šta. Videla sam da Taje nema, Dražić Vladana. Okrenula sam se u momentu, skočila sam, okrenula se, videla da je on uhvatio njega i da ga je bacio na ormar, gde je ponovo palio metak. Gledala sam samo da li nije Taja povređen, da se njemu nešto nije desilo. Nisam videla ništa, pokosio ga je nekako, je uspeo da ga obori na pod. Ja sam prošla prema njemu, navalila se na njega i pokušavala zajedno sa njim da mu otmem pištolj. Tu su još tri pucnja bila. Videla sam krv na Tajinoj majici, mislila sam da je on pogođen. Nisam ni bila svesna da sam ja. Iz straha, od adrenalina, od borbe za život ili ne znam već čega, nisam bol osetila nikakav.
pokušala sam da mu zajedno sa Tajom izvučem pištolj. Nismo mogli. U tom momentu ulazi kolega Terzić Darko, gde Miloš puca i pogađa ga u prste na nogama. Taj isti kolega izjavio da nije video svrhu moju, mog činjenja ili nečinjenja sa kolegom Dražićem. Što ste pokušavali da mu otmete pištolj? Da. Policajac je izjavio da nije video svrhu toga? Da. Je to promenjen iskaz ili je to bio prvobitan iskaz? Promenjen iskaz. A menjao je iskaz? Pa 99%. Kako se zove? Terzić Darko. Terzić Darko. Dobro. Da. I onda? Kolega koji je spasao život. Nije istina da mi je on spasao život. Spasao mi je život Vladan Dražić. A taj kolega koji je rekao da nije video svrhu toga što ste vi otimali pištolj, je kasnije proglašen herojem da je on vas spasao? Da. Nije me on spasao. Spasao me Vladan Dražić. Vladan Dražić, moj Taja. On me je spasao. Ko vas je posjetio u bolnici, Milice? Od kolega, pitam. Lako je nabrojati. Mi smo velika stanica. Nas 68 radi. Posjetio me kolega, moj Taja, Vladan Dražić. Posjetila me koleginica Dragana Jović. Posjetio me zamenik komandira Jović Saša u civilu, koji je došao ne ispred kao predstavnik stanice i MUP-a, nego su svi došli privatno. Je li vas posjetio ovaj što se samo proklamovao da vam je spasao život? Ne. Je li vas posjetio komandir stanice, policijske stanice Bogatić? Ne. Komandir policijske stanice Bogatić vas nije posjetio? Ne. Je li vas posjetio posle vašu decu da vide, je li im treba nešto, je li su dobro? Ne, dan danas niko nikada nije pitao da li moje deci treba nešto. Od kolega iz policijske stanice? Ne. Niko. Evo sad će 8. januara godinu dana, niko se ni oglasio, ni pitao da li su dobro, da li su zdravi, da li imaju hleba, da li meni treba nešto. Išla sam na lečenje u Banju Koviljaču sa svojim autom, vozio me tata. Centar za socijalni rad je pisao molbu opštini da mi daju sredstava da bih imala čime da putujem. Do Banje Koviljače na lečenje opština je odobrila 20.000 dinara. Mi smo tražili 10, oni su odobrili 20. Pisali smo sindikatima, ja sam član policijskog sindikata Srbije, član sam sindikata Srpske policije, pisali smo njima zahteve. Odobrili su mi 2 ili 3 puta, policijski sindikat Srbije čini mi se 2 puta po 10.000, slagaću vas. I sindikat Srpske policije 2 puta po 10.000. Dinara? Da. I za to vreme dok je policajac Miloš Tadić u pritvoru zbog pokušaja ubistva, vi kao takođe pripadnica MUP-a Republike Srbije se nalazite ranjeni u bolnici. Da. Sve se desilo u policijskoj stanici. Vi ste sve njih upozoravali da se desi. Da. Niko starešine, komandir policije ne pita je li toj deci treba nešto? Ne. Apsolutno niko. Ja ne znam stvarno kako vas nije sramota. Milicina majka je svedočila i o ovom događaju. Jednom prilikom sam prolazila kroz Bogatić i on je sedeo pred supom. Tad sam ga videla i još jednom sam ga videla. To su samo 2 puta od tad do 8. januara. On je sedeo i kako sam prošla, onako kako sam ga pogledala ispod oka da uđem kod Milice unutra, njegov pogled mi je rekao, ubiću je. Znala sam da će doći 8. januar. Kad god sam bila u kući, kuhinja mi je okrenuta prema Bogatiću. Često, kada iđe hitna pomoć,
i policijski auto kad ide zajedno. Ja strepim od igrališta da li će da počne da koče. Dobro je, prošli su dalje. Zvoni mi telefon. I Milica se javlja i kaže, mama, gde je tata? Ja onako malo ljuta što ne mogu da nađem telefon u džepu. Ja kažem, što će ti? Kaže, reci tati da dođe hitno u dom zdravlja. U tom momentu zvoni ponovo telefon. Ponovo zove ona, mama, gde je tata? Ja kažem, Milica, šta se desilo? Gde si? Kaže, mama, ja sam u Štitaru. Evo me, vozi mi sanitet za Šabac. Znala sam odmah, pitala sam odmah Milice, jel pucao? Ona viče, mama, nije ništa strašno, ja sam počela da jaučem. Onda je ona dala doktorki telefon i ona je doktorka vihala, oto, nije gospođu ništa strašno. Milica je povređena u rame samo. I opet je Milica uzela telefon i vihala mi je, mama, ništa strašno, nije. Samo sam pogođena u rame, dobro sam, prostrela, rana je. Ali mi... Čini mi se, nekako, ajde, kad sam joj čula glas, znači, imala sam negde u glavi, ono, osjećaj da nije ništa oštećeno. Od tad, kad je pucao, pa do današnjeg dana, ovaj život je pakao, ovo je tortura. Ovo je šikaniranje društva, naspram ovog deteta. Ja molim, molim, molim ovu državu, ako hoće neko da pomogne, postoji li sud i zakon, postoje li normalni ljudi ovde koji će da zaštite moje dete. Čini mi se... Nek sam Bogu grešna, nek me razume kako hoće i shvati. Lakši joj je bio onaj metak nego sve ovo što živi sad. Da li čuje ova Srbija? Da li ove majke znaju? Da li žene tih policajaca znaju da gaje decu? Da svačije može da se desi ovo što se desilo u molu. Ovaj vapaj Milicine majke je možda nešto što bi trebalo bar ovaj segment reprizirati na sljedećem zasjedanju Skupštine kada se bude raspravljalo o novim odredbama zakonskim o sprečavanju nasilja u porodici i kada se bude ponovo odbio predlog zakona da se već prijavljenim nasilnicima oduzme oružje ako ga posjeduju. Sa nama večeras u studiju je i Miličin otac. Dobro večer. Dobro večer. I... Ne znam da dobrodošli bih trebala da kažem. Kažite mi, molim vas, da li je vama preneto, pošto je Miloš Tadić trenutno u pritvoru, da li je vama preneto i kako ste vi saznali za informaciju da je on rekao u pritvoru ja kad izađem napolje ubiću je? Dobio sam tu informaciju od kolega koji su ga posećivali, a on verovatno zaslepljen tom mržnjom ili, da se možda slobodnije izrazim, nesvestan svojih postupaka, izjavio je to i misleći da su svi prijatelji što nose uniformu njemu naklonjeni, nije tako. Dobili smo informaciju da će on po izlasku dovršiti započeto. Šta bi... Kako živite sa tim? Šta bi kao roditelj mogao da kažem na sve to kad pogledate sve ovo? Što kaže, sa grčem u grlu to govorim, ali je to nažalost istina. Kad bi malo hronološki složio nazad tog, ja sam ga malo nazvao jednim šaljivim imenom Džingis Khan, koji sebi da za pravo da se tako ponaša, taj gospodin Kostić, zamenik komandira. Dođe, kad je to bilo, tog novembra 14. Pozove mene i suprugu da damo izjave. Počeli smo mi to taj dan dok smo hospitalizovali Milicu i vratili se i odemo u policijsku stanicu. Zamislite recimo službeno lice, to je zamjenik komandira jedne
Policijske stanice? Državne institucije, policijske stanice. Uniforma? Da. Koji sedne na jednu kaubojsku stolicu, fotelju, baci noge na sto i sa dvoje, kako bi sad rekao, nakinjeni, ucveljenih roditelja, u takvom stanju uzima izjavu. Požuruje nas, jer to bože, on se pakuje, ide na obuku u Novi Sad, gde njega, ova država, šalje na obuku specijalizaciju za sprečavanje nasilja u porodici. Molim vas, zamislite, zamislite sad takvu osobu koja je otišla, bio je on dva meseca nekakva, novembar mesec, i vratio se i kao takav, evo, iz priloženog vidite, ništa učinili nisu. Kako je Milica malo pre pomenula, mi smo bili kod njegovog šefa, načelnika, gospodina Vujadina. Tražio sam da me primi, da to bude verifikovano, da ostavim trag moje brige za moje dete. Pitao me baš kad smo otišli u kancelariju kod njega, u kom svojstvu sam ja. Mislim, šta ja, samo što nije rekao, šta ti tražiš ovde? Ja sam odgovorio, ja sam ovde došao u svojstvu zabrinutog roditelja za bezbednost svog deteta. U svojstvu građanina, pobogu. Verujte, onako čisto bespomoćno je gestikulirao malo i kaže, pa šta očekuješ, kao, šta ja očekujem od njega? Ja sam im tad rekao ono što i sad mislim, ali je trebalo možda da budem i oštriji u nekakvoj osudi, da se tako izrazim. Rekao sam, ja od vas ne očekujem da vi njega lišite života. Da vi njega obesite ovde pred policijskom stanicom. Samo tražim da uradite ono po zakonu. Ono sad pričamo o činjenju i nečinjenju. Nečinjenje je povreda zakona isto kao i neko pogrešno činjenje. Tražim da ga sklonite odavde u neku drugu policijsku ispostavu. Nije mala ova, jeste mala kao zemlja, ali možete ga poslati u Niš, u Aleksinacu, ne znam, u Inđiju, u Novi Sad, u Kragujevac, na neko drugo radno mesto bez oružja, da ne bi bio pretnja mom detetu i onim dvoje malih crva, da se tako izrazim, mojih unučića. Šta su vam rekli? Ništa odkomentarisao nije. Kako živite sa tim da policajci posećuju Tadića u pritvoru, a da vašu ćerku ranjenu u bolnici ne posećuju? Pa ne mogu, ja to zaista ne mogu kao čovek, ne mogu da nađem opravdanje za takve postupke. Izrazit ću se onako narodski. Jadni su ti ljudi koji sebi dozvole takvu bahatost, tako niske stvari sebi da priušte, da posete kolegu ubicu, a da baš ih briga, to bi mogli sami sebe da zapitaju. Koliko je njima stalo do kolege? Šta njegovo dete ima? Niko ni pogledao, ni došao, kao što je Milica navela. To su mnogo čudne stvari i mislim da u ovoj državi, evo, pratimo na nesreću i danas na TV, ti zakoni koji sporo putuju, sporo se usvajaju, a mislim da i bezvoljno se usvajaju, svest u ovoj državi bi morala da se ljulja kao zemljotres kad ima jednu zemlju, da se dovede na neki pravi nivo. Vi ste ohrabrili vašu Milicu da dođe u emisiju da ispriča, baš zbog toga da bi ukazali poimence na policajce u policijskoj stanici Bogatić i da bi uticali na svest i na eventualnu promenu zakona. Jesam rekao, ako tebi zakon kao radniku policijske stanice ne dozvoljava, ja se toga ne bojim. Ići ćemo do kraja, reći ćemo sve šta znamo, imenovat ćemo sve što jesu i što nisu učinili ono što su trebali ili što nisu trebali. Ali mislim da ćemo dosegnuti do pravde. Bar se nadam. MUP Republike Srbije je nama posle treće molbe i trećeg upita da dozvole Milici, koja je civilno lice zaposleno u Ministarstvu unutrašnjih poslova, posle treće molbe su nam dozvolili da Milica ispriča ovo što je proživjela i hvala vam na tome. Milice, osnovno javno tužilaštvo je 12. januara, to je nekoliko dana nakon što vas je Miloš ranio u sred policijske stanice, stavilo van snage onu naredbu za odlaganje krivičnog gonjenja. Prvo samo da podsjetimo da ste vi podneli novembra 2014. godine prijavu protiv njega. Osnovno javno tužilaštvo
Onda je narednih godinu dana ništa nije radilo po tom pitanju, osim javnom tužilaštvu u Šapcu, ništa nije uradilo. Posle godinu dana su stopirali krivičnu istragu i postupak protiv njega, da bi on imao šanse da ide kod psihologa, psihijatra, da se dozove sebi, narodski rečeno, što kaže vaš otac. Jeste, i eto, 4 dana posle ranjavanja Milice i još 2 policajca u policijskoj stanici Bogatić, osnovno javno tužilaštvo je se stavilo van snage onu naredbu koju je donelo da se odlaže krivični postupak. I nastavljaju sa krivičnim gonjenjem. Moja advokatica ima hvala je puno razumevanje prema meni. Što se financija tiče, dobila sam je preko Sigurne kuće, preko Vesne Stanojević, gde je premijer Vučić obezbedio tim advokata za besplatno zastupanje žena za nasilje u porodici. Hvala. Beskreno hvala, jer ne bih imala ni ja, ni moji roditelji sredstava da nastavimo tu borbu. Još kad bi obezbedili da nam država funkcioniše po zakonu ili možda kad bi obezbedili da uopšte imamo... Na vreme. Da uopšte imamo državu. Milica i dalje radi u policijskoj stanici Bogatić. Ali simbolično, a možda i nesimbolično rečeno, nema s kim da popije kafu. Jer empatija ide na stranu Miloša Tadića koji je u pritvoru. A Bože moj, ona je kriva što ga je izazivala i on je morao tako da reaguje. O tom stanju i tom teškom psihičkom zlostavljanju od strane pojedinih kolega u policijskoj stanici Bogatić, svoje mišljenje su dali i stručnjaci Centra za socijalni rad. Posle napada na Milicu Kostić vatrenim oružjem, ona nije imala kontakte sa Milošem, prema njemu ispoljava strah i ima izraženu traumatizaciju. Traumatizacija je bila intenzivnija, jer je posle ranjavanja izostala njoj i tada i sada jako potrebna, iskrena, očekivana podrška od strane kolega i načelnika policijske stanice. Oni je nisu posetili, niti joj pružili podršku u oporavku, nisu je posetili u bolnici, ni na kućnom lečenju, načelnik nije obišao ni njenu decu da ih vidi ni posle traumatičnog događaja, niti su joj kolege u periodu dok je bila žrtva nasilja pružali adekvatnu zaštitu koju je ona očekivala. Kolege su prema Milošu Tadiću pokazivale jasan pozitivan stav, praćen empatijom, kao i poštovanje i emotivnu privrženost, što je Milicu dodatno povredilo. Milica ima osjećaj da je kolege i načelnik prećutno okrivljuju što je Miloš Tadić u polupijanom stanju ušao u policijsku stanicu i pucao. Duže vreme je preispitivala svoje postupke sumnjajući u sebe i misleći da je ona negde pogrešila. Vi, Milice, se više ne preispitujete da li ste vi negde pogrešili? Ne. Kažite mi, ili vi sada živite u strahu da će on ostvariti to što je rekao da će dovršiti započeto? Strah više nema. Preživela sam ga. A da će krenuti da završi započeto, da, sigurna sam. Sigurni ste? Da. Odakle vam hrabrosti da pričate o svemu ovome? Od podrške malog broja prijatelja. Malog broja. Velikog broja. Su prijatelji velikog srca. Porodice, mojih 2 dece. Zbog moje ćerke i zbog mog sina. I sada zajedno sa svojom decom spokojno spavate zato što je Miloš u pritvoru? Da. I ne znate šta će biti kad izađe? Ne. Mislim ne. Nadam se da neće biti ono što mislim. I se bojite? Za njihovu bezbednost, da. U ovoj državi za njihovu bezbednost, da. Jel imate poverenje u ovu državu? Ne. Šta se nadate? Ko može da vas zaštiti? Sam Bog. Duboko sam uverena da je svaki pripadnik policijske stanice Bogatić gledao ovu emisiju večeras i također sam duboko uverena da svi pojedinačno mirno spavate.
I dok sam duboko uverena, ili čak mogu naglasi da se zapitam, da li mi uopšte imamo državu, biću iskrena sa vama i reći ću da ne znam više sada da vam kažem u završnoj reči nakon ove priče. I umjesto mene, mnogo bolje će reći Milicina majka. Poslušajte još jednom, pažljivo. Gledali ste Život priče. Ja molim, molim, molim ovu državu, ako hoće neko da pomogne, postoji li sud i zakon, postoje li normalni ljudi ovde koji će da zaštite moje dete, da li čuje ova Srbija, da li ove majke znaju, da li žene tih policajaca znaju da gaje decu, da svačije može da se desi ovo što se desilo mom.